Ovaj problem je naravno prisutan duži niz godina. Saobraćajnica koja je rađena pre ko zna koliko godina, urađena je tako da nema praktično rešenog odvodnjavanja atmosferskih padavina i činjenica je da postoje veliki problemi i kod slabijih kiša, posebno kod nekih jačih i dužih. Konkretno ja sam dobio krajem prošle godine zahtev od meštana da oko tog problema. I doduše je tada bio kraj godine i nismo mogli da reagujemo ni po jednom programu, ali smo obećali još tada da ćemo u toku ove građevinske sezone učiniti ono što možemo da problem akutno saniramo. Ja sam dao nalog mojim inženjerima da se pozabavim problemom u zimus i otprilike smo najbliži nekom rješenju da, s obzirom da, kažem, kanalizacija nema, da je pad ulice okrenut ka gali i tamo ka ovim stambenim objektima, pa je zbog toga i problem koji se pojavljuje evidentan. Dakle, da pokušamo da kroz program redovnog održavanja koji je krenuo pre neki dan, vidit ćemo tačno koje dinamici i na koji način, ali da pokušamo da kroz taj program i kroz radove koji su ugovoreni u tom programu okrenemo pad ulice da bude prema, dakle, Rasničkoj reci i da uz ugradnju nekih ivičnjaka i formiranje trotoara i obezbedimo pre svega bezbedan pešački saobraćaj, a da ujedno rešimo ili djelimično rešimo problem odvodnjavanja, tako da ćemo, kažem, verovatno u toku narednih mjeseci, sad sve zavisno od dinamike našeg plana rednog održavanja, uraditi te aktivnosti i vidjet ćemo da li je to dovoljno. Procena će biti situacija sigurno puno bolja, vidjet ćemo kako će to sve izgledati u praksi, a ako bude potrebno da se radi neka krupna investicija, ona će već biti potrebna izrada projektne dokumentacije oko rešavanja odvodnjavanja, eventualno ugradnje kanalizacije i tako dalje. To je već postupak koji će trajati verovatno duže, ali kažem, za početak ovog leta ćemo pokušati da na ovaj način problem barem privremeno saniramo.